Ja mnogo volim muziku i koristim priliku kad god mogu, što u kolima, što kod kuće, to mi onako, što se kaže, čisti glavu. Da, od čega? Pa od eto svih tih okolnosti, vreme je tako, mislim, generalno je vreme onako napeto, ja mislim, čak veštački se pravi neka napetost koja, ne samo kod nas u svetu, apsolutno, koja ima za svrhu da, ja ne znam, valjda da se ljudi zbune, pa da onda ne razmišljaju mnogo, a kad ne razmišljaju mnogo, onda ne mogu ni da traže nešto pretarano mnogo, već gledaju da se snađu u onom momentu, a ja se trudim da koliko god to mogu iskontrolišem situaciju, pre svega zbog svoje porodice i zbog sebe, da negde nađemo neki balans, neki mir, da bi mogli prosto da funkcionišemo i da koliko toliko zdravo živimo. Mislim da je porodica užasno bitna, a ja mogu sad da pričam iz vizure mog zanimanja, za moje zanimanje posebno. Jer ljudi znaju i ne znaju, oni nas vide pojavno onako, pa im izgleda nekad i zabavno i da je to sve lako što mi radimo, a u stvari mi smo sami sebi sredstvo za rad. I onda moramo da sebe održavamo i u ovoj formi i u raspoloženju, jer nije baš da ste uvek raspoloženi da radite neke stvari onako, a prosto obaveze koje su dogovorene moraju da se ispune i to kvalitetno. Ali je sreće što smo i Pele i ja, recimo, u ovom poslu i ja zaista mislim da smo mi srećni ljudi, da radimo nešto što nas zanima i što volimo.